Narednih 9 dana Titov park će postati jedna otvorena kuhinja gdje će naši sudionici, vrhunski šefovi street fooda pripremati raznovrsna, vesela i kvalitetna jela. Ono što je naš cilj, dokazati pulskoj publici da street food nije džabe. Znači samo vrhunsko i najbolje svaki dan. Pripremili smo dakle jadransku tunu u verziji takosa, koju smo nazvali tunako. Zašto baš tuna? Tuna je kraljevska namirnica, jako je zahvalna, jako je brza, što je street foodu jako, ulični hran je jako važno. Ukusna je, ljudi vole i jako dobro podnosi različite kombinacije opcije. Prvi pravi zvuči sve obećavajuće i nadam se da će svi gledatelji u areni nakon kad završi film onako hladni, izmučeni po dojmovima ipak ovdje uživati.